Highlander Stara planina je deo globalnog planinarskog događaja koji se prvi put održao od 2021. godine, a ove godine početak je planiran za 11. juni, trajeći do 15. juna. Pored Srbije, ovaj planinarski događaj se organizuje u preko 30 zemalja. Dobrobit ljudi i ponovno povezivanje sa prirodom su srž filozofije Highlandera, istakla je ambasadorka ovog događaja u Srbiji, Kristina Dimitrijević. Highlander, ako mislim, ne bih mogla ni da ga opišem u jednoj rečenici, kompleksna je stvar i nešto što zaista prvi put imamo u suštini u svetu i neverovatno je da je to došlo kod nas u Srbiji, da kažemo smo prvi kupili licencu i da je to došlo kod nas, a još neverovatnije je da za prvi event, što je jako ono neobično i čudno većini ljudi, da se toliki broj ljudi prijavilo. I cela organizacija i čitav proces planiranja samog događaja i ljudi na stazi i same staze kakve su bile, jedno zaista neverovatno iskustvo i mogu reći da ljudi koji su prolazili staze, zapravo učesnici, neverovatna iskustva uzimaju iz samo Highlandera i što je još bolje, oni su nastavili da se bave pešačenjem, recimo neko ko nikada nije bio u planini ili se nije bavio šetanjem, hajkingom, alpinizmom ili šta već. Mogu svi da učestvuju, ali ukoliko su u pitanju maloletna lica, naravno uz prisustvo roditelja ili staratelja, mogu krenuti na taj događaj. I jako važnu stvar koju bih napomenula da Highlander je upravo napravljen za ljude koji nemaju iskustva. Dakle, poenta čitave ove priče je da se ljudi osnaže. Jer prosto i živimo u to vrijeme gdje imamo i neka spoticanja sa, ba, gdje ćeš ti na 100 km, ali prosto upravo to osnaživanje i žena i mladih ljudi, da naravno i muškaraca i svih ljudi koji prosto nikada nisu imali taj vid iskustva, je ono i epitet Highlandera. Na Highlander bukvalno mogu da dođu svi i iskustvo koje nose odatle je nešto neverovatno. To možete sad vidjeti i po učesnicima koji su bili prvi put, poznanstva koji su stekli na samom eventu. Što bi rekla naša direktorka Highlandera, neki su se, dvoje su se tako ismuvali i to je činjenica, njih je bilo dvoje nego ih je bilo više. I prosto sam taj proces upoznavanja i druženja ljudi, to su sve svestrani, otvoreni, slobodni ljudi, gdje nema nikakvih podela, pogotovo u današnje vrijeme gdje smo podeljeni na raznim nivoima i da kažemo svih segmentima života. I onda prosto jedan taj pristup zajednički stvara nova prijateljstva, ljubavi, drugarstvo i sve ono što mi zapravo i promovišemo kroz Highlander. Učesnici imaju priliku da biraju između tri staze. Najkraća staza pod nazivom Highlander Experience je u dužini od 24 km i treba da se pređe za dva dana od 11. do 12. juna. Highlander 55 u dužini od 46 km za tri dana od 11. do 13. juna i najduža staza od 100 km pod nazivom Highlander za pet dana. Na kraju avanture svi postaju Highlanderi. Istakla je Kristina Dimitrijević. Ove godine, znači to je druga godina Highlandera, održava se od 11. do 15. juna, dakle pet dana, imamo tri staze. Novitet je to da smo ove godine uveli tu treću stazu, to je staza Experience od 24 km i to je, da kažem, privuklo mnoge porodične ljude, ljude koji prosto imaju tu bojaznost da li mogu da se usude na takav neki korak. Naravno, dve staze još koje imamo, to su 55 km i 100 km. 55 km je staza koju morate da pređete u roku od 3 dana. Dakle, postoje određena pravila za Highlander, to je čitav niz pravila koji naravno i učesnici i organizatori poštuju i moramo da pratimo protokole, a druga staza od 100 km traje 5 dana i to je zaista, da kažemo, jedna od najvećih avantura za one ljude koji se odluče prosto da za tu stazu. Za ovakvu avanturu potrebna je adekvatna oprema u vidu šatora, vreća za spavanje, odeće, lampi, kompasa i svega ostalog što je potrebno za boravak u prirodi. Hrana i voda neophodna za boravak tokom ovih pet dana obezbeđena je od strane organizatora. Mi imamo tu sreću da na Staroj planini imamo vodu. Organizatori obezbeđuju hranu. Dakle, vi
To je zaista veliki koncept. Vi imate, ukoliko se opredelite na stazu od 100 km, imate 5 kontrolnih tački na koje morate da dođete, gde u svoj pasoš koji dobijate pri samom prijavljivanju i kartu, jer se snalazite pomoću karte koju dobijate također od organizatora, morate da stavite taj pečat, odnosno neko će vas sačekati na kontrolnoj tački koji će vam staviti taj pečat da ste prošli tu kontrolnu tačku i da prosto idete dalje. Dakle, hrana je od organizatora obezbeđena, voda također. Međutim, od opreme potrebno je određene stvari koje moraju da imaju, poput šatora. Mislim, to je zaista kompleksno. Sad možemo pričamo o tome sat vremena. Inače, mi organizujemo Zoom prezentacije i konsultacije sa svojim učesnicima, sa našim učesnicima, kako bi im objasnili. Oni su zaista upućeni u sve ono što im je neophodno, od šatora, cipela, vreće za spavanje, garderoba koja im je neophodna, pribor za hranu. I zaista retko se imamo tu proveru pred sam event ukoliko neko ponese nešto što ne bi trebalo. Također i to nam stoji u, da kažemo, nekim pravilima Highlandera. Tako da potrebno je, da kažemo, angažovanja učesnika u smislu da ponesu sve što je. Smo imali neki učesnici koji recimo nisu poneli neke stvari, su kasnije, kad se sve to završilo, naravno bili su srećni, prešli su stazu, dobijaju sertifikate. Ipak Highlander sertifikat nije mala stvar. Highlander je sada u skoro 30 zemalja, znači mi smo deo globalne priče. To prosto nije bilo šta, to je najveći hajk na svetu, long distances hajk, 100 km zaista. Sada je došao i u Kaliforniju, imate ga i u Velikoj Britaniji, i u Dubaju, zaista širi se. Tako da kad vi dobijete prosto taj sertifikat, da kažem, nije sve oko sertifikata, ali da kažemo, to je neko priznanje samom sebi da ste vi zaista uradili mnogo i da ste izašli iz te zone komfora, pogotovo na Staroj planini koja ima sva bukvalno tih 5 dana, može da vas, kao prošle godine što se desilo, da vas nađe 3-godišnja doba od kiše, sunca, snega, svega, ali opet to je avantura. Start avanture je Babin Zub, odakle će učesnici krenuti put Beleđa ka selu Dojkinci, a potom preko Arbanaškog Kladenca i Zavojskog jezera stići u selo Temska, gde je cilj. Staze kojima će se kretati neće biti pretarano teške i ne zahtevaju veliko planinarsko iskustvo, ali je dobra fizička kondicija ipak neophodna, istakla je Dimitrijević. Svako će u skladu sa svojim, da kažemo, mogućnostima i prosto koliko poznajete sebe, odrediti se prvo za koju će stazu da pređe. Postoje ljudi koji prosto nikada nisu odlazili na takav vid avantura, ali opredele se za 100 km, jer prosto fizički su spremni i ja uvek predlažem da ljudi koji zaista fizički mogu to da izguraju, opredele se za tu stazu. U krajnjem slučaju, ako misle da ne mogu, ja sam uvek, možeš ti to, to je kao 100 km i zaista jako mali broj ljudi odustaje na samom događaju, ali da, potrebna je priprema u smislu da prosto ne dođete na event ili 55 ili 100 km, da prosto niste nikada ni šetali, ni trčali, ni apsolutno niste se ni u jednom segmentu bavili sportom. Za dan zaljubljenih organizatori ove avanture pripremili su popuste za parove, ali nije striktno namenjeno za parove, rekla je Kristina Dimitrijević i dodala da popust 3+1 traje tokom cele godine, odnosno do početka Highlandera. Kompletan popust koji ima u toku čitave registracije, perioda registracije je 3+1 karta. Dakle, ako idete u timu od 4 osobe, kupite 3 karte, jednu dobijate gratis. Također postoji solucija da do sredine marta same ulaznice prilikom registracije plaćate na rate. Dakle, ne morate do marta, ukoliko niste u mogućnosti da izvojite taj novac, može i na rate. A za dan zaljubljenih, pošto toliko, kažemo, zaljubljenih ima, uglavnom parovi i dolaze na sam event, 1+1 karta, dakle uzmete jednu kartu, naravno to ne traje tokom čitavog perioda, od 8. februara kreće, da kažemo, ta promocija do 14. februara kada se zatvara.
Highlander Stara planina 2022. Organizuju Kamper Planet DOO i Udruženje Kana uz suorganizaciju i podršku lokalnih organizacija iz Pirota, među kojima su avanturistička mreža, Sky Team, turistička organizacija Pirot i javno preduzeće Srbija Šume.